Brate, mene li da se neće raspravljati sad sa tobom? Nema šta da mi kaže. Ne želim da ulazim u bilo kakve rasprave više ovde, pogotovo ne sa nekim koje nema pojma. Turače koji je tako s turačama, ostavim da nam imamo neko, nisam svoje preci i mušu pizu materinu, brate. Eto, opet, pokažeš malo, pokaži ko si. Mušu pizu materinu, šta ti nije jasno? Dobro, verovatno ti je ponosna majka. Tako je, moja mama najponosnija majka na svijetu. Ja se ne prodajem žazimu za snima kako bi postala popularna. Šta ima da se zapita njena majka? Ako i treba da ulazi ovde, da postane popularna, barem je žena pokazala koliki je radnik. Ne kažem koja majka, kažem tebi. A ti si došla ovde da pokažeš koliki si neradnik i nečovek. Hvala Bogu. Ovo tvoja kafa, Teo. Treba da se stidiš od toga što si uradila, bilo kome ovde. A vrlo dobro znaš o čemu pričam. Sram te bilo. Smešan si, Dena.